hoćemo da pokažemo apsolutno poštovanje prema njihovom radu, prema danonoćnom angažovanju na čuvanju naše zemlje i njene zemlje i njenog neba. Hoćemo da pokažemo koliko cenimo tu profesiju i koliko naš narod podržava njihovo delovanje. Zato i predsednik i vlada i ovo ministarstvo hoće da učine sve da naš vojnik bude dobro opremljen, da bude dobro plaćen i da osete tu vrstu podrške koju država pruža onima koji je čuvaju, koji je štite i koji garantuju našu bezbednost i naš suverenitet. Redovno služenje vojnog roka podiglo je dosta bure u javnosti. Dosta ljudi je razgovaralo o tome, mi smatramo da ovome treba da se povede stručna rasprava i lično podržavam ovu ideju zato što smatram da će na takav način naša vojska biti jača, da će biti efikasnija, da će imati više mogućnosti. I tu treba razdvojiti, naravno, profesionalne vojnike, čiji se broj neće smanjivati, naprotiv, mi nameravamo da ga povećavamo, i redovno služenje vojnog roka da će mladići koji dolaze u vojsku imati priliku da svojoj otadžbini pruže podršku, da pokažu da mogu da budu njeni vojnici i naravno da pojačaju naše vojne jedinice tamo gde je to potrebno. Istovremeno, tako radimo aktivno na stvaranju rezerve. Rezervni sastav može se stvoriti samo iz redovnog služenja vojnog roka i to je ono što nam nedostaje u prethodnih 10 godina. Ali ono što jeste važno, takva odluka nije doneta jer mi hoćemo da o tome raspravljamo zrelo, ozbiljno, u stručnim krugovima, hoćemo da o tome i građani Srbije kroz Narodnu skupštinu daju svoje mišljenje, ali ono što jeste sigurno, a to je da će naša vojska uvek biti samo jača, da ćemo raditi na tome da je bolje opremamo, da ima savremeniju tehniku i opremu na oružanje, da ima bolje plate, jer hoćemo da pokažemo koliko volimo svoju vojsku i koliko želimo da ona uvek bude na prvom mestu kada govorimo o podršci čitave naše zemlje.